Stigla je nova CNC glodalica, pre nekog vremena smo nabavili CNC strug, reformišemo opremu na smerovima, na elektrosmerovima. Do kraja školske godine treba da stigne tender za opremanje škole i velika količina opreme treba da uđe u školu. Preko obrazovanja odraslih takođe nabavljamo opremu, tako da ja sam svestan da tehničku školu drži kadar koji je izuzetan, ali je potrebna i oprema. S druge strane, mi imamo saradnju sa elektronskim fakultetom, sa višom tehničkom školom, sa Tigrom, smer tehničar mehatronike će ponovo biti i ove godine po dualnom modelu, 15 učenika će imati deo praktične nastave u Tigru, gde će oni moći da se upoznaju sa opremom za automatizaciju koju nijedna škola ne može da ima. To je veoma skupa oprema, gde će oni u radionici isprobavati sve te senzore, programirati PLC, a onda otići na mašini i videti kako to stvarno radi.